Zabrinjavajuće je da se virus vratio, ako tako možemo reći, da je sve veći i veći broj obolelih i da bi u ovim trenucima dok ovde sedimo i razgovaramo, neko se bori za život u kliničkom centru, imamo sve veći i veći broj ljudi na respiratorima, sve veći i veći broj pacijenata, kako iz Niša, tako i sa celog jugoistoka naše zemlje. Prosto imam osjećaj da su se sve ove priče svele na informisanje o tome koliko ima obolelih, koliko ima onih koji su ozdravili, koliko ima onih koji su na respiratoru. A koliko ima majki bez dece, koliko ima dece bez roditelja koji su ostali, koliko ima onih koji se bore sa životom i kakve sve priče i koliko je sve to opasno. I koliko svi mi zajedno kroz ovo pokazujemo neodgovornost, ne brinući o sebi, o porodici, o drugima, o sugrađanima. Koliko ne shvatamo značaj uopšte ovog virusa. Niko na svetu ne zna posledice ovog virusa. Ne znamo. Niko nema leka za ovaj virus. Niko ne zna šta će biti za godinu, dve dana. Kakve posledice virus može ostaviti na mlade ljude. Kakve na zdravlje buduće. U tome je najveća naša neodgovornost i u tome se zasniva sve. I svi oni koji to ne razumeju i koji tome ne daju podršku i koji ne daju podršku merama kriznog štaba i onoga što čini država, mislim da čine lošu stvar. Pa i sva ta okupljanja u vreme kad mu vreme nije. I su nešto što svakoga treba da zabrine, pre svega za tu decu, za te mlade ljude.